SBPOK je odreagovao nakon što sam ja sam najavio, baš zbog medijske satanizacije, da ću lično otići u tužilaštvo. I pitati tužilaštvo, molim vas, jesam li ja osumnjičen? Jesam li ja optužen? Evo, ja ću da kažem sve što ja imam da kažem na tu temu i reći ću pravo i direktno tužiocu za organizovani kriminal, koji, podsjećam, je dobar tužilac. Ozbiljan tužilac. I mislim da je izabran kvalitetan tužilac, a njemu se prave ovde medveđe usluge na ovakav način postupajući. E sad vidite, ja kada sam to najavio, to jutro su organi SBPOK-a mene preseli na čaju i pozvali me da u roku od odmah se pojavim u svojstvu građanina pred organima SBPOK-a. Kako su znali gde ste? Mislim da su me slušali. Ja sam bio prisluškivan prethodne noći, jer sam se ja o... I to verujem da sam potpuno nezakonito prisluškivan, jer sam, počeo reći zbog čega mislim da sam nezakonito prisluškivan, jer sam sa mojim advokatima dogovarao 8:15 da se nađemo u restoranu, obližen kod tužilaštva, samo da bismo se dogovorili oko odlaska pred tužioca. Kako sam seo da i naručio čaj, tako su se oni pojavili. Tako da u tom pogledu jednostavno, kad kažem da sam nezakonito prisluškivan, da. Imam dokaz o tome da je tužilaštvo potvrdilo da nikada nije zahtevalo moje privođenje. A da biste bili prisluškovani, to mora... Mora da, naravno, odobri tužilaštvo. Mm. Znači, ako tužilaštvo ne želi čak ni da date nikakvu izjavu ni u svojstvu građanina, pa tek neće narediti da vas neko prisluškuje, znate. Šta su želeli da znaju? E, ono što je najinteresantnije, ja sam organima SBPOK-a izneo sve ove okolnosti kojima sam danas govorio vama. Mm-hmm. To su ozbiljne stvari. O tome treba da se povede ozbiljna istraga. A znate li šta je interesovalo organe SBPOK-a? Medijski natpisi, da li ja spavam sa dečacima, da li su bile orgije u ovoj, kako ne znam, bunkeru Veljka Belivuka, da li sam ja učestvovao u tim orgijama i tako dalje. Molim vas, organi SBPOK-a vas pitaju, nakon što ste im dali ozbiljne informacije o ulozi države u organizovanom kriminalu, vas oni pitaju da se spavali sa dečacima. I ovo što na poligrazu toga.